Ne mi posle da bude, znaš, ono i tako dalje. Ne mi posle da bude, nisam javio i tako dalje. I pričamo vamo, pričamo na ovo. Čekaj, sad imamo što će ovi zemljaki. I u sistemi burgije, dobro. Good game, sir. Welcome to stream, sir. Ajde, prijatelj, vidimo. Opa! Vidi ovaj zemljak šta radi, brati. Prijatelju, šta radiš ti, sunce ti, prijateljsko? Čekaj, stani ovdje, dobro? Zašto si opet crnije? Pa to niko živ ne zna zašto sam opet crnije. Mora da piše me. Uplatit ću samo da baba dobije penziju. Pa dobro, šta ti kažem? Šta ti kažem, prijatelju? Ovo se neće završiti remije, met. Šta je ovo, sunce ti poljevi, met? Gde nalaze ljudi ove ideje, brate? Čekaj, stani, gde ovi ljudi nalaze ove ideje? Vidio ovo rokada, brate mi, šta je ovo, brate mi? Da, planiraj i tako dalje. Gde si jedete? Dobro večer, pa evo me, zemljače, dobar dan, dobro jutro. Čekaj, stani polako. Pozdrav za sve ljude. Pozdrav za sve ljude, poput mene. Ovo se, prijatelju, neće završiti remijem. Čekaj, stani, B5, B4, sunce ti poljubim, ili LB4, pa da pojedem ovde. Stani, pojedem ovde, sunce ti podjevim. Deki, molim te da ga... Da. Dobra igra protiv poznatog streamera. Igra protiv streamera. Ko je sad pa taj? Ili zemljače, ko je sad pa on? Čekaj, stani polako. Moram da se grčim, sunce ti podjevim. Čekaj, stani da se grčim. Čekaj, stani, ne znam ni ko je čovjek. Samo na fore i fazone. Fore i fazone. Neko može da prati modu... A ja nemam para ni za vodu. I to utefteriši. Čekaj, stani, i to utefteriši, sunce ti neutefterisano. Neko može da prati modu. A ja nemam para ni za vodu. Čekaj, stani, pojedem ovde. Čekaj, stani, Gričko je jedan i Mičko odavde. Čekaj, stani, tu pa narolovano, a? Čekaj, stani, H5, možda H5, pomeri se. H5, G5, pomeri se, ima G6 me čačka, dobra? A narolovano, nikom ništa. Ovo je težo da se radim, sunce ti poljevim biti. Prijatelju, zašto je ovaj težak za saradnje? Mora olovano, pa nek se izgorijeti. Pa dobro, čekaj stani polako, pa polako je. Gde ćeš, prijatelju? Prijatelju, ne promjenimo ti ja po jedno drvo. Ovaj napada je. Pa dobro, šta da radim što čovjek napada je. Ima više YouTube klipova i preleda je. E da, to si upravo je. To si upravo, moram da ga odvedem na more. 10 dana da ga odvedem na more. Gde će zemljače, sunce ti zemaljčko? Čekaj stani, pojedem ovde je. Prijatelju, pojedem ovde jednome. Dođi mi Inter Majstore. Još što volim ove sa titulom. I to utefteriši. Ovi sa titulom su mi najdržije. Čovjek, ne, za saradnje. Dođi. Te ja dovatim. Opet imam minut manje na satu. Šta je ovo, ljudi? Znači, šta je ovo, ljudi? Imam minut manje na satu. Ali uvek imam minut manje na satu. Znači, nevjerovatno. Ovo je majke mi moje rođene za rubriku, verovalno ne, prvi deo, drugi deo, stoti deo. Znači, nevjerovatno. Pazi, čist minut manje na satu. Pa 10 ti bi dana. Šta ti radiš, dana? Čime se baviš? Minut manje na satu je. Neverovatno, brate. Minut manje na satu, brate. Pazi, čist minut manje na satu. Dobro. Prijatelju moj, ajde promenimo po jedno drvse. Ajde promenimo, prijatelju, po jedno drvse. Ne znam kako se kaže to kod vas u kraju. Kod mene se kaže, prijatelju moj, koje su ti patofnise? Vidi ovo je. Vidi ko je došao je. Vidi ko je došao. Prijatelju, gde nalaziš ti ovi dejse? Prijatelju, moj dobri, gde nalaziš ti ovi dejse? Vidi ovo je te. Vidi što nalaziš čovječ uljak. He, sad ću da te vodim na more. Sunce ti intermajstorsko. Misliš ko lustero radnji. Dođi mi intermajstore. Biće lepo. Kad sam počeo gledam šta, gleda sam dobro. Onda sam našao dekije i to je to, brate. Pa ovog zemljaka prati 555.000 ljudi na YouTube-u. Samo toliko prati. Pa to je ništa. Dođim intermajstore, sunce ti ja dovatim, ti ćeš meni da pobegneš u C market preko Ibarske pa na rolovano, meni dobiješ oplati se, dođim intermajstore, i šta kažeš koliko ga ljudi prati, treba mi za novine, jeli prijatelju, tu, jeli prijatelju, koliko ga ljudi prati, treba mi za novine, brati, pa deki je prati 1500 ljudi, to u vojsku me prati, izvini, šta kažeš ti prijatelju, šta ti kažeš, kako su tvoji, pivo, džaba mu 500.000, džaba ti prijatelju i 500.000 i 200.000 i 300.000, kad ću da te vodim na more, i to 10 dana sa Forexom. Jedan dekijev follower vredi mnogo, pazi. Jedan dekijev follower, prijatelju, vredi mnogo, eti. To. Tu i tu. Aaa, tvrdo, zemljače, tvrtko. Tvrtko, prvi mlađi. Da! Intermajstor, igraš ti malo, eti. Kad je vidio da neki... Prelazi, pređi, izađi, uđi, prođi, dođi.
dođi mi Intermajstore, još to volim ove sa titulom. Ovi sa titulom su mi najbolji. Čekaj, stani, čuti, da protrnem jedno 25.000 puta, prepod. Još jedno. I stani, 100 sklekova, zgibova, propadanja, čučnjeva, pređi, kralj S7 oćeš kaficu, kralj S7 oćeš kaficu, kralj F7 oćeš kaficu. Kaži mi, šta kaže, vodiću te na more, šta kaže zemljak. Kad je vidio neki prelazi kraljem, kaže top zaradljen, pa grči se Intermajstore, joj, idem na pivo, dođi mi Intermajstore, joj, što volim ove sa titulom, dođi mi Intermajstore, joj, bit će lepo, u tefteriši tamo, dođi mi Intermajstore, pa sam ja postao doktor na lepotu, a šta, nisam lep, fem, češalj, papilotne, sve da spremiš, izvini, imam pravo mu kažem, pojedem i ovog, SF6, ne, tu, čekaj stani, priđem, tu, pojedeš tu, čekaj stani, kako beše ide, pojedem tu, i predaš odmah, tako, ima LH4, tu, pojedeš ovde, pojedem, imat ću ovde, dobro, može to da se igra, pojedi tu, dođi mi Intermajstore, napunjene paprike, lepa Lukić će da bude ovde. Prijatelju, veri ti deki šta ti deki kaže, lepa Lukić prvi deo je ti. I ovaj dvojica i Milojca, idu dvojica, ide moj maleni Milojca. Dođi mi zemljače, napod deseće vapa. Čekaj bre, stani, pobegnem preko Ibarske, jete. Pobegnem prijatelju preko Ibarske, pa na rolovano. Tvrdo zemljače, tvrdo. Čekaj stani, hoću dvojicu da izvedem na vrata. Čekaj, stane prijatelj, hoću dvojicu i Milojicu da izvede na rat. De! Dođi mi Intermajstore, još to volim ove sa titulom. Evo me, moji stari drugovi. Gde ćeš bre? Te ja dovatim na podešće vapa minimum. Moj, idu dvojica, prijatelj. Čekaj, stani ovde. De? Joj, vidio sam patuljka. Ne možeš tako govoriti na mom kanalu. Čekaj, stani polako, samo polako. Samo tako, to me veseli, samo tako, sve ću da ti dam, dođi Intermajstore kod Dekija, ceo dan, evo me ovde Intermajstore, gde ćeš, sunce ti Intermajstorsko, taksi, moj maleni taksist, još jedan taksist, nemoj da zezraš, matira me čovek, na 3 sekunde, good game set, totalno izgubljen. Nisam imao vremena na satu, good game set. Au, šta sam uradio, brate, pozdrav za sve ljude, au, šta sam ti uradio, sunce ti poljubim, good game set, šta sam ti uradio, brate. E, moj den, good game set, pazi, raspala se pozicija, vidi, top na G8 stoji, brate. Top na G8 stoji, evo moj Dene, pogledaj poziciju, slikaj ovu poziciju, Dene, slikaj poziciju da ne može da mrdne, slikaj poziciju, brat, 200 poteza, slikaj poziciju da ne može da mrdne, okači svuda, brat. Good games. Znači, ovo je stvarno za rubriku verovali ne, ali ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, brat. Partija, sunce tipu, mote kavlo, idem prden kokice, brat. Pazi, top na G8, brat. Znači, da, pohvati se za tikvu, pa za tikvu, vidi ovo. Pa šta, brate, mili, kad sam mnogo bolji ovde, šta, brate? Pozicija da može da sruši dvojica, odošao na vrate. E, moj Dene, šta, nisi samo pokupio top, brate? E, moj Dene. Pojedem. Dobro, čekaj, stani, što nisam? Pa dobro, brate. Dobro, sve stoji 9 sekundi nazad. Shvatio sam koja lik. Dobro, a što nisam ovde stao, tu stanem i pokupim ovde. Henry si žije. Totalno dobijena pozicija. Pazi, totalno dobijena pozicija. I još sa šahom, sunce ti poljubim, još sa šahom, brate. Good game.